I ja sam kupio ili sam banovao nešto sam s Rusima, petljao s ovim brzinskim što je tu pa smo izjeli govno i on i ja. Milan, priči nešto, molim. Nešto, nešto, pričam nešto. Odlično. Odlično. Samo da se... Odlično. Čekaj, može start, ja sam teo baš da vežbam sad train, igram sam da vežbam train, ali isključit ću train, neću ga igram pošto nemam pojma. Mislim, znam ga otprilike, ali ono nisam sigur. Ko je... Ljubić, Ljubić, Insomanija. Dara, kako se zoveš već, evo ti boost. Ajde, ajde ti gore, idi. Oni nabre svi bre, vi se boostite. Otišli na B, povukli B, trojica. Prostitice dođu. Jo, moj brat lepi. Kaj je game? Koji brzinski si uzo miš? Od koga si čepio? Od koga si čapio? Miš ovaj bre, crosshair. Od mene bret. On je na site bret. Jebote! Kaži kre... Lagano! Brr... Moji udari je. Mislim da su B, banana ili mid. Mid shift. B, banana ili mid. Apsu. Ljubičasti neka gleda mid. Jebote. Znaš šta je insomnija? Ne... Izomnija i ti i ja. I ti i ja. To je izomnija. Čuti, ajde da pustimo brzog da vidimo. Da li će ima neki lab od njega. Nema leba. Nema leba. Kad je bilo ono najgore, ja sam išao u prodavnicu. Samo što nisam lizao one brave od prodavnice. Ne znam. Ima volje za pušenje onda. Brote! Imaš ti te? Čuvaj ovdje. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Lijepo je leko! Imaš bombu, brzi. Ne idi prvi. Ja sam na B. Neko sa mnom? Ja sam B. Ja sam A. Ja sam C. Sam ti mater. Ninja, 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 sajt. Bravo, def, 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 def. Evo, ringlica živ, nije. Zemlji su bjega sad. Što ga pogodi u glavu. Vrdinski, kupi nešto, dete moj, svi imamo puške, ti piš tolj koristiš. Brzi, idi B, brate, ne mogu idem na B. Idem ja B, onda za brzo. Juka mi, brate. Brzinski. Dva čoveka ti je rekao še jednu stvar, brad. Ima bombu. Jel ima bombu? Ne znam, vjerovatno čim je binamo. Čuj sad. A čuo ti, brad, ne čujem mi. Moram objasnim. Ne vredi, brad. Znaš nema kad završimo. Pa mi toliko brzo umirimo da non stop počinje game, brad. Gore je bio, brad. Ujebote, bravo djevo. Olako, brzinski. De... Zašto? Ko će se zvijem? Ja. Up. Evo je brzinskom. Ko mi uzaj se zgebre? Čive bre? Ma daj bre, napuši mi se, Karine. Sakri se. Bate, niko ne gleda under, bate brzinski. Brzinski, prošao si, ej. Brzinski. Može, ali tamo čekajte, nemoj da žurite. Da, ja ću... Brzinski. Ti idi palac gore, da, da. Kaži, brad. Zadnji si na tabe. Ja smo kroz stairs, nego smo kroz ti, ne pravi ko sad. Dobro, ne morate mene da rokate. Znači, brzinski, brati. Halo, gospodine. Gospodine, advokat. Da! Da, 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 da. U, jebe mi ti, uf. Jo. Da li ste namjerno povredili... Ne, gospodine, tam vam posla, nego sam nešto morao da... Da vidim... Zađite iz lokala i pustite gospodine kola za volički. Gospodine! Ali... Ali šta vam je sa kosom? Ne znam, nisam se šišao zbog korone. Joo! Na šta liči, brat? Ja, brate, u oba juga imam preko tone kokaina. A vozim se s policijom, idem radim posao. Šta ti je biznis, brate? Hajde, brava. Brava, brava, brava.
Gospodine, čije je vozilo? Priđite vozilo. Fiuma ovo. BGB je budalo, bre. BGB pecam. Udalji se ti sa taj repić, da ti ne čupam to. Ja čupam. Aj na pesnice, smiješ? Ja čupam. Ispred, policajac? Hoće da me biju. Lave. Htio je da me napadne. Imao je strogu nameru.